Sve su otkrili. Nedavno je javnost ostala zapanjena kada se pored Lazara Čolića, Zole i Bojana Tomovića pojavio još jedan potencijalni otac deteta Miljane Kulić, Mile Mirković. Kako se u vremenu izjavio za portal, oni se znaju još odavno kada je u Zadruzi 2 radio kao kuvar. Mile na svom profilu objavio zajedničku sliku sa Miljanom, a Bojan Tomović je odmah prokomentarisao. Opa kolega, jel to ono kad me zvala 30 puta da me pravi ljubomorni, pitao je Bojan Tomović. Šta 30, 70 puta, bar dok sam ja bio tamo. Miks, ja sam tu, ne smaraj ga više, odgovorio mu je Mile. Hvala ti što si iskreni čovjek na mestu i nadam se da dete tvoje, jer će imati barem normalnog oca, a ne kockara ili mene suludoga, dodao je Bojan.